Prvi kontingent jabuka za Indiju krenuo je sa plantaže kompanije Atos Fruktum u Maloj Remeti. U tom kontingentu su se našle i jabuke srpskih proizvođača iz Delta Agrara, Agrounije MK Grupe i preduzeća Južni Banat iz Bele Crkve. Zajedno sa proizvodnjom naših kooperanata ukupno godišnje izvezemo više od 25.000 tona, izvozimo u više od 17 zemalja. Nadamo se da će od danas Indija biti 18. Veliki, veliki dan za sve srpske proizvođače jabuke. Indija uvozi jabuke iz celog sveta u vrednosti od 200 miliona dolara. Pored jabuke, Srbija može da izvozi i drugo voće u Indiju, jer naša zemlja uvozi voće iz celog sveta u vrednosti od 500 miliona dolara. Takođe, uvozimo i povrće, ali i ostale prehrambene proizvode koji mogu da budu izvozna šansa za Srbiju. Ovo je veliki podsticaj razvoju sektora jabuke u Srbiji, a sledeći korak je tržište Kine, ocenio je ministar poljoprivrede. Pa mi ćemo izvesti negde oko 200.000 tona jabuke ukupno. To vam je biznis od jedno 120 miliona dolara. Sad, jedan deo završi u Rusiji, najveći deo u Rusiji, jedan deo dobar, nekde oko 4.500 tona mislim da je završilo u Velikoj Britaniji. Emirati su nam dobar kupac. Ide to svuda. U 40 zemalja mi izvozimo u ovom trenutku jabuku. Jabuka koja je krenula put indijskog tržišta stići će za oko mesec dana u luku u toj zemlji.